Jak to tak? Ja zaprawiał Rikiczak, Nowy Rikiczak kod mamy na placu Atila Kranova. I to je bilo pretprošle godine, znači taj priključak za vodovod i kanalizaciju sa tim ono što su odradili, mene košta 2500 eura. Novi priključak, znači sa radovima će, što sam se priključio, u času će nam popraviti, što su došli ovi, sam znači da će 2500 eura. Znači to je razlika. Razlika je kad se odmah uradila kanalizacija, to je bilo 700 eura ili? Da. 700 eura, a priključak za vodu je bilo negdje 1000 maraka. 1100 maraka. Razlika je, znači, skoro duplo, kad se sada malo kasnije došli, ali tada vodovod je veći, nije to bilo bagerno priključenje. Znači, u tome je razlika. Znači, svaki novi, znači, treba da znamo da uvek, kad god se uradi raca, akcija, treba sada učestvuješ, tada je najjeftinije te i košta. Sve nakon što se uradi, sve to skuplje to je uvek bilo i tiče. Ali to je iskopano, tad sve možda možda priključak. Normalno, da se naprave, a ne, sve će se Zadnji put nisam bio na sastanku, ali mi imamo ovu svesku ovdje kod Duleta. Znači, da li budem ja ili neko od nas, ako ja ne budem ovdje, neko vodi drugi sastanak, da sve upišem u toj svesi. I sve što i na kraju sastanka da pročitaš što je odlučeno.
Da. Sada je više ovo informativno. Znači mi smo ovaj, prošli put smo imali i predlog i sve što ovaj. Znači svi prisutni sam upisao.